Glagol biti. Ja sam, ti si, on, ona, ono je, mi smo, vi ste, oni, one, ona su. Odrečni oblik. Ja nisam, ti nisi, on, ona, ono nije, mi nismo, vi niste, oni, one, ona nisu. Upitni oblik. Da li sam ja? Da li si ti? Da li je on, ona, ono? Da li smo mi? Da li ste vi? Da li su oni, one, ona? Upitne reči. Ko? Šta? Gde? Kada? Kako? Zašto? Koliko? Kakav, kakva, kakvo? Koji, koja, koje? Čiji, čija, čije? Ko si ti? Gde su oni? Šta je ono?